Dragi prijatelji, večeras ćemo obraditi jedan slučaj koji se desio na petak 13. 2022. godine u okolini Paraćina. Tog dana, 13. maja, jedan pecaroš, Zoran Sibinović iz sela Šavac, krenuo je na pecanje kao što to obično i radi. I prilikom dolaska na jednu raskrsnicu gde obično ostavlja svoj auto ili motor kada dolazi na pecanje, primetio je nešto neobično. Na tom svetom mestu, ili kako to meštani drugačije zovu, spomeniku kravi, koji izgleda kao jedna vrata, odnosno prolaz. Iznad gore na toj gredi koja spaja ta dva betonska stuba stoji krst. I to je, kako oni kažu, spomenik kravi. Naime, pre 150 godina ovaj kraj, konkretno ovo selo Šavac, zadesila je velika stočna kuga, gde je tom prilikom stradao kompletni stočni fond krava u tom selu. I to se desilo baš na dan Svetih Vrača, Kozme i Damjana, i ljudi pepelom pospu, znači naprave jedan put ispod onog prolaza i tu provode krave, da bi one bile zdrave. Čak u jednom momentu je bila pokrenuta i akcija da se na tom mestu sazida i crkva posvećena ovim svecima, svetim vračima, Kozmi i Damjanu. I na tom mestu tog dana bio je parkiran jedan crni automobil. Takođe, ono što je bilo čudno, primetio je da su vrata suvozača otvorena. Video je da tu nešto nije u redu. Prvo šta je pomislio, da je neko u gradu ukrao automobil, da ga je tu dovezao, ostavio i onda nekud otišao. Pažljivo je prišao i na njegovo opšte zaprepašćenje primetio je da nekoliko metara od automobila leži čovek i vidi se lokva krvi oko njegove glave. Odmah je uzeo telefon i pozvao je policiju. Policija je odmah došla posle nekih 20 minuta i obezbedila je samo lice mesta i otpočeo je uviđaj. Policija je jutros pronašla dva beživotna tela na Poljskom putu u blizini Velike Morave u ataru sela Šavac. Prema našim saznanjima radi se o muškarcu starom 52 i ženskoj osobi staroj 42 godine, oboje iz Paraćina. Telo VT je pronađeno pored automobila marke Polo paraćinske registracije. Pored njega je bilo i vatreno oružje iz koga je prema prvim indicijama najverovatnije pucano, a telo ženske osobe pronađeno je u automobilu na sedištu vozača. Sumnje se da se radi o zločinu iz strasti, jer su stradali muškarac i žena u nekom ranijem periodu bili u emotivnoj vezi. Oni su se tokom noći automobilom odvezli na pomenutu lokaciju. Pretpostavlja se da je u jednom trenutku iz za sada nepoznatih razloga VT prvo ubio AŽ, a zatim je iz istog oružja izvršio samoubistvo. Pored ovog čoveka koji je bio na polju, primetili su da i na mestu vozača takođe ima nekoga. Videli su da se radi o ženskoj osobi i da je njena glava vidno krvava. Policajac koji je prvi tu došao da bi ustanovio o kome se radi, uzeo je dokumenta i utvrdio je na osnovu lične karte i vozačke dozvole da se radi o Ani Živanović. A ko je zapravo bila Ana Živanović? Ana Živanović je rođena u Paraćinu 1981. godine. U ovom gradu je sa porodicom odrastala, bila je dobro dete, završila je osnovnu i srednju školu. Bila je dobar đak. Njene školske drugarice je pamte kao uvek nasmejanu i vedru devojku. Bila je širokogruda, imala je dobru dušu i svakom je želela da pomogne. Sve što je imala, volela je da podeli sa svojim školskim drugovima. U školi su je prosto obožavali. O njoj imaju
samo reči hvale i pamte je samo po dobrome. Njene najbolje drugarice iz Paraćina kažu da je ona takva ostala i posle škole. Ono što se sećaju, u srednjoj školi imala je dečka sa kojim se zabavljala i negde pred kraj školovanja njih dvoje su raskinuli vezu. Ana je verovala da će se njih dvoje pomiriti i kasnije nastaviti zabavljanje. Međutim, ovaj momak je našao neku drugu devojku, oženio se i živi u srećnom braku. Ana je bila jako razočarana i htela je da nađe utehu u svemu tome tako što će pronaći posao. I videvši jedan oglas koji je stajao u izlogu jednog butika na kome je pisalo traži se radnica. Ana je uzbuđeno ušla unutra i raspitala se kakvi su uslovi za posao koji se traži. Naravno, kada su joj objasnili, ona je shvatila da je to zapravo ono što bi ona želela da radi. I pitala je da li bi mogla da radi ona, jer je zainteresovana za taj posao. Vlasnik je rekao u redu, dođi sutra i možeš početi sa radom. Naravno, Ana je došla sutra dan i počela je da radi u tom butiku koji se nalazi u samom centru Paraćina. Bila je dobra prodavačica i dobar trgovac. Svi je pamte kao uvek nasmejanu i vrlo komunikativnu osobu. Svi su hvalili njenu ljubaznost. Naravno, i vlasnik objekta je bio prezadovoljan. A ko je zapravo bio vlasnik ovog butika, odnosno komisiona gde je radila Ana? To je bio Vladan Todorović. A ko je bio Vladan Todorović? Vladan Todorović je bio čovek koji je rođen 1970. godine u Paraćinu. U ovom gradu on je odrastao, završio osnovnu i srednju školu, kasnije bio na odsluženju vojnog roka i po dolasku iz vojske otvara komision. Tada su komisioni bili u modi i ovaj tada dečko, početkom 90-ih godina, počinje da se bavi trgovinom. Bio je onako dobar trgovac, imao je devojku sa kojom se zabavljao i posle nekoliko godina zabavljanja 1994. godine stupa sa njom u brak. I ovaj brak je, kada se gleda sa strane, bio malte ne idealan. Vlada i njegova supruga su bili dobri trgovci i sve je funkcionisalo onako kako treba. Međutim, kako su prolazile godine, tu je nešto falilo u tom braku. Zapravo, godinama ovaj bračni par nije mogao imati dece. I njegova supruga je pokušavala na sve moguće načine, naravno, da zatrudni sa svojim suprugom. Išla je na te hormonske terapije, išla je na sve moguće lekarske, preglede i držala se strogo lekarskih saveta i onoga što su joj lekari pričali na tim pregledima. Međutim, godine su prolazile, ali oni nisu mogli imati dece. I to je nekako bilo apsolutno glavni problem ovog skladnog bračnog para. I jednom dok je Ana radila, Vlada je ušao, to je bilo otprilike 2000. godine, 2001. I malte ne počeo je da plače. Rasplakao se kao malo dete. Na Anino pitanje zašto sada odjednom Vlada plače, šta nije u redu, da li se nešto desilo, i on je rekao ne, nije se ništa desilo i upravo zbog toga u stvari i plačem. I ne znaš ti koliko je moj život težak i tužan. Pa kaže šta nije u redu, šta fali? Fali ono najbitnije. Fali mi naslednik. Nemam dece i u braku sam sa ženom koja ne može da mi rodi decu. Ja sam jako nesrećan i tužan. I tu je Ana počela da ga teši, da bi ga na neki način umirila. Rekla je da je i ona nesrećna, da je jako volela svog dečka, da je najverovatnije nekom njenom krivicom ta veza pukla, ne zna ni ona sama iz kog razloga. Sada je usamljena i tužna i apsolutno ga razume kako se on sada osjeća. I da nije jedini na ovom svetu koji je tužan i usamljen.
I pored toga što je Vlada imao suprugu za koju je pričao da je voli, on je Ani govorio kako je usamljen i tužan. I naravno, pretpostavljam da je Vlada dobro obavio operativni rad oko toga ko je zapravo njegova nova radnica i saznao je da je devojka skoro raskinula dugogodišnju vezu, da se njen dečko oženio i da je ona sada ranjiva. A s obzirom da izgleda prelepo, on je u njoj video u stvari potencijalnu ljubavnicu i sigurno je došao na ideju kako bi to bilo lepo da se on neko vreme provede sa ovom devojkom, a da će kasnije nastaviti normalno da bude veran i dobar muž kao i dosad. Inače, Vlada je malo sam po sebi i po prirodi bio malo čudan čovek. On je obožavao Marvelove stripove. I ja tu sada ne mogu da mu zamerim, jer faktički ta generacija rođene 1970. Sećam se odlično tog vremena i odrastanja u tim uslovima. Čitanje Marvela je zapravo bio jedan vid razonude za generaciju koja je živela, stasavala u 70. i 80. godinama prošlog veka. I apsolutno ga razumem što je i voleo da čita te stripove, ali mi nije jasno, pored toliko pozitivnih junaka Marvelovih, on je Thanosa izabrao za junaka njegove mladosti. A Thanos je zapravo jedan titan koji je dosta zao i on je jedan mutant. On ima nadljudsku snagu, može da živi večno, besmrtan je, može da manipuliše tuđim mislima, zapravo može da čita tuđe misli, može da ostvari sve što želi što se tiče materijalne dobiti, jako je znači sposoban da ima veliku količinu bogatstva i zaljubljen je u gospođicu Svrt. Takođe postoji još jedna specifičnost za ovog Marvelovog junaka Thanosa, a to je da kad ga je njegova majka rodila, bila je šokirana njegovim izgledom. Zapravo, on je za nju bio nešto najružnije što je videla. Možete li da zamislite kako je Thanos u stvari izgledao kao beba kada je njegova majka poželela da ga ubije? E sad, Vlada se najverovatnije poistovetio sa ovim Marvelovim junakom zato što nije imao neku sreću da ga priroda i Bog obdare nekom lepotom. On je samog sebe doživljavao kao vrlo neprivlačnog čoveka. I kad god bi mu neka devojka posvetila bar malo pažnje da bi ga utešila zbog njegove stalne one tužne face i kukanja, on bi se zakačio za tu devojku i prosto ne bi se odvajao od nje. On bi danima išao za njom da bi je slušao kako ona govori: ma Vlado, i ružno pače je bilo ružno pače, pa je postalo prelepi labud. Doći će i tvojih 5 minuta. Vlada, umesto da dobije nadimak Thanos ili ružno pače, on je iz tih razloga dobio nadimak Vaška. I svi su ga u Paraćinu znali pod tim nadimkom. Dosadan je kao Vaška. To je zapravo bio Vladan Todorović. I razočaran sada i ovim nadimkom Vaška, hteo je da prikrije taj nadimak posle dolaska iz vojske i svom butiku dao je naziv Thanos, verujući da će ga prozvati Vlada Thanos. Međutim, on je i dalje ostao Vlada Vaška. I Vlada je, verujući da ima moći čitanja tuđih misli, u očima ove devojke video nesigurnost, ali na neki način je video u njoj osobu sa kojom može manipulisati. I tačno je procenio ispravno da je ona osoba koju može svojim manipulacijama i lažima zavesti. Zato što je zapravo video da je ona devojka koja bi sve dala
samo da bi je neko voleo, jer se smatrala odbačenom i nevoljenom. I sada Vlada počinje priču kako je ona lepa, kako ima čarobne oči, kako bi dao sve na svetu kada bi imao neku osobu koja bi ga tako pratila kroz život. I Vlada je, tako deleći komplimente Ani, postavio i jedno vrlo škakljivo pitanje. Voleo bih samo da znam ko je ta devojka zbog koje je tvoj bivši dečko raskinuo vašu vezu. I ona je rekla, to je ta i ta. Vlada je rekao, pa znam ja nju, a u stvari nije ni znao, nego folirao je. Znam ja nju, ona je iz dobre porodice, ali po fizičkom izgledu ona ne može da ti vodu donese. Ti si mnogo lepša, šarmantnija, imaš predivne oči kao lane, prelepa si i podsjećaš me onako likom na Moniku Bellucci. Naravno, svi mi znamo ko je Monika Bellucci, ali je to jako izgleda simpatično kada neku devojku neko uporedi sa tako velikom zvezdom i lepom ženom. I Vlada je to dobro znao, dobro je plasirao ono što je rekao i taj pelcer se primio. A onda je išao i korak dalje. I kada bi nabavio novu robu, on bi rekao, Ana, ovo ti prva moraš da probaš, da vidimo kako to u stvari izgleda na prelepom telu, jer ti imaš savršeno telo, ti si zgodnija od ove lutke u izlogu i molim te isprobaj sve ove kombinacije pa ćemo odlučiti šta ćemo da stavimo na lutku. I sada kada bi ona to onako manekenski sve to isprobala i neka dobra majica ili bluza koja bi joj se dopala, rekla bi gazda ovo je baš za izlog i za lutku. Međutim, Vlada bi rekao, ne, to neće ići na lutku, pa i nije ta majica za tu lutku, ona je ko šivena za tebe. I ti ćeš ovo nositi u Paraćinu i svi će te na Korzou pitati, Ana, gde si ovo kupila? A ti naravno reci u butiku Thanos. I nema bolje reklame od tebe za našu firmu. I naravno, Ana je to tako i shvatila. Faktički, postala je model butika gde je radila. I to je tako funkcionisalo do savršenstva. Iz dana u dan, reč po reč, ovaj vešti manipulator je osvojio srce ove prelepe devojke. I počela je njihova veza koja je na opšte iznenađenje i zaprepašćenje svih ljudi trajala godinama. I uopšte se nije nazirao kraj ove veze. I sada, sve dok je trajala ta veza i ljubavna idila, Vlada se žalio na svoju suprugu kako ne može imati dece sa njom i kako planira da je ostavi. A da će venčati i oženiti Anu. Naravno, Ana mu je poverovala u ovu priču. Bila je na neki način nesrećna što će ostaviti on svoju suprugu i zato što će ona tugovati najverovatnije zbog toga, jer se setila kako je njoj bilo kada je raskinula vezu sa dečkom, ali je rekla da je Vlada jako dobar čovek. Rekla je sama sebi, Vlada je mnogo dobar čovek i on zaslužuje da ima potomstvo i da produži svoju genetiku. I shvatila je to kao neku svoju misiju da usreći ovog čoveka tako što će mu jednog dana roditi naslednika. Jedna za drugom prošlo je 10 godina. Došla je 2011. godina i Vlada je sav srećan ovako rekao jednom svojim drugarima, a bila je prisutna i Ana, da je njegova supruga najzad trudna. I svi su bili radosni, samo je Ana bila u šoku. Ja sada ne znam da li je to naravno uz pomoć medicine, tipa ono veštačka oplodnja, možda lečenje kod najboljih lekara u Beogradu ili možda u Češkoj, ali bilo kako bilo, Vladina supruga je izgleda najzad našla pravog doktora i ostala je u drugom stanju. I ja sam, evo kao čovek, lično srećan zbog toga. I te 2011. godine
Vlada dobija ćerkicu. Bilo je to opšte veselje, pijanka sa društvom i svi su pričali. Vlada Vaška je dobio ćerku. On je naravno sebe predstavljao, eto, Thanos je znao da je on sposoban da ima potomstvo. Mnogo toga sam uložio u ovu priču i za ovih 17 godina lečenja i dosta para moja žena je, hvala Bogu, zatrudnela. I mogu vam reći da mala devojčica je ista i ja. Sada, s obzirom da je Vlada Thanos, da ne kažem Vaška, to izjavio, ja ne znam i ne verujem da je njegova supruga, kada je ugledala svoju devojčicu, koju je očekivala punih 17 godina, poželela nešto loše toj curici i da se uplašila i zaprepastila njenim izgledom. Zapravo, ona uopšte nije ličila na Thanosa, nego je ličila na jednog malog, prelepog anđela. I sada, da li se Vlada zahvaljivao Bogu ili samom Thanosu ili spomeniku kravi, jer mnogi pecaroši iz tog kraja pričaju kako su Vladu viđali pored onog spomenika kravi, kako uveče prosipa dole pepeo, prolazi ispod spomenika u tom periodu kada se bližio praznik Svetih Vračeva i mukao je kao bik, verujući da će postati plodan i moćan kao neki onaj seoski rasplodni bik. Sad, da li mu je to pomoglo ili je nešto drugo u pitanju, ja to ne znam i ne želim da se bavim tim vidom istraživanja. Važno je da je sada Vlada, pored deteta, imao još jedan važan izgovor zašto ne može da se razvede od svoje supruge. I Ani je rekao: Ana, molim te, sačekaj me još par godina dok devojčica prohoda, jer bilo bi stvarno bezobrazno da posle 17 godina ostavim sada svoju suprugu, a toliko smo dugo čekali dete. Sada kada je rodila, ajde strpi se još malo, eto, 11 godina si sa mnom u vezi, strpi se još koju godinu, još uvek si mlada i dogodine ja ću te oženiti i imat ćemo naravno svoj dom, svoju decu i svoju priču u životu. Ana je ovo poverovala Vladi. On ju je samo onako nežno pogledao i rekao je: i samo da znaš, ja od tebe očekujem da ćeš mi ti roditi sina. I to ne jednog, nego koliko budeš ti htela. A ona je rekla samo: Vlado, nije nikakav problem, odluči se oko tog razvoda i oko naravno veritbe sa mnom i venčanja, a rodit ću ti onoliko dece koliko budeš ti hteo. Sada, ja ne znam, u tom periodu dugog zabavljanja, najverovatnije da je ova devojka bila dosta naivna. Znam ja puno cura koje se zabavljaju i sa oženjenim muškarcima, naravno, zabavljaju se sa momcima koji i već imaju ozbiljne veze i devojke, ali ih na foru iznenadne trudnoće odrade, pridobijaju i na kraju se udaju za njih. A oni se ili razvode od svojih žena ili raskidaju veze koje su dugogodišnje sa nekim devojkama. Jer trudnoća je jedan od najjačih aduta kod takvih veza. Ja ne znam zašto Ana nije zatrudnela sa Vladom, ne znam tačno u čemu je bio problem, ali teško mi je i da zamislim zašto nije bar pokušala. Jer oni pecaroši koji pecaju pored Velike Morave, oni su i kao jedan video nadzor u nekom gradu. Oni su viđali Vladu da on dovozi tu neki automobil i da se zadržava, boga mi, nekad po sat, a nekad i dva, baš kod onog spomenika kravi, koji je u stvari simbol zdravlja i plodnosti. Šta se dalje dešavalo u njegovoj glavi, a i u njenoj, ja to ne znam, u njenoj sigurno ljubav prema ovom čoveku. Šta je tačno videla u njemu, ja ne znam, ali generalno zašto se on nije razvodio od svoje supruge, a varao ju je
više od 1 decenije već, ja to stvarno ne razumem. Jer ne mogu da shvatim da i njegova supruga nije znala za ovu vezu. Ali najverovatnije su oni imali dogovor: Vlado, ti se zabavljaj tamo sa kim hoćeš, nećemo se razvoditi, da ovo što smo stekli i skućili ne delimo po sudovima, nego sve da ostane našem detetu, koje smo čekali skoro 20 godina, tačnije 17. I godine su opet prolazile jedna za drugom i došla je i 2021. godina. Vlada je stalno odlagao svoj razvod, te neka dete krene u vrtić, te neka krene u školu, pa neka završi barem prvih 4 razreda, da ne bi sada bilo u šoku što tata ostavlja mamu. Ali, da sada ne ulazim u psihologiju njegovih manipulacija i laži, ja verujem da je Vlada sigurno i razgovarao sa nekim svojim prijateljima iz okoline, a posebno iz ovih okolnih sela, pošto je i on išao često na pecanje, i znao je puno ljudi iz Šavca koji su u stvari generacijama unazad desničarski orijentisani i patrijarhalno vaspitani. I najverovatnije su mu svi davali savete: Vlado, nemoj se razvoditi jer to je greh, ali ti isti prodesničarski orijentisani ljudi nisu mu dali savet: Vlado, moraš sada ovu devojku sa kojom si u paralelnoj vezi osloboditi i na neki način ohrabriti da nađe svog novog emotivnog partnera, jer ulazi već u neke ozbiljne godine za prvu trudnoću i rađanje, i da joj ne bi biološki sat otkucao, sada je već kasno, dok je još vreme, neka se uda i neka ima svoju porodicu. Ne, oni su ćutali, oni su svi ispijali rakiju, pričali o starim vremenima, o junaštvima njihovih predaka, koji su iz tog sela bili svi poznati po tome što su bili odani kralju i otadžbini. Ne bih sada da mešam to sa politikom nekih stranaka u koje su ovi ljudi ušli, ali generalno većina ljudi iz ovog kraja smatraju žene za osobe koje su samo tu na ovom svetu da rađaju i da slušaju slepo svoje muževe. U protivnom, tu su batine. Tako da ja ne znam da li će se jednog dana nešto promeniti u ovom kraju Srbije i da će Pomoravlje postati poznato kao dolina ljubavi i sreće, a ne kao mesto gde žena mora slepo slušati svog gospodara, zapravo muža. I Pomoravlje je, nažalost, poznato po tome da prednjači po femicidu u Srbiji. Naravno, ja ne bih sada da stavljam te desničarske frakcije koje su orijentisane na patrijarhat i na crkvu, jer crkva je, i pored toga što je sam Hrist rekao da smo svi jednaki i da je žena svetinja i da je obožavao svoje sledbenice kao što je Marija Magdalena, da je obožavao svoju majku, jer da je žena nebitna, ne bi Sveti Duh ušao u nju, nego bi ušao u muškarca, recimo u njegovu glavu. Ne, žena je ta koja je rodila svet i ona je najbitnija po Hristu. Međutim, crkva, ja ne znam iz kog svog razloga, smatra da je žena biće koje treba da sluša svog muža i ona nema pravo niti na prevaru, niti na bilo šta što bi rekla svom suprugu, a da se to ne poklapa sa njegovim mišljenjem. Jer je u protivnom jadna i bedna. To čak kažu i neki crkveni velikodostojnici. Ali ja mislim da to što kažu ne misle ozbiljno. Jer u protivnom onda su iz svojih hramova proterali
Boga. Međutim, Vlada Vaška možda jeste bio vernik. Sada, da li je više verovao u Thanosa ili u Hrista, ja to ne znam, ali ne znam koliko zapravo crkva dopušta da neko može imati zakonitu ženu i da može imati devojku, da ne kažem ljubavnicu. I sada Vlada Vaška napreduje u svojoj biohijerarhiji i od Vaške postaje pravi vampir. Umesto da oslobodi ovu devojku, da je osokoli, da krene u život slobodna, da pronađe svog novog emotivnog partnera i da još uvek, dok je biološki sat na njenoj strani, izrodi sebi decu i da kaže: devojko, Ana, bilo mi je lepo sa tobom, nemoj me pogrešno shvatiti, voleo sam te, ali evo sada sam sa svojom ženom dobio ono što sam godinama želeo, ne mogu je sada ostaviti, molim te, moraš me razumeti i neka ti je sa srećom, pronađi svog partnera i uživaj u životu. Ne, on počinje da se plaši da će ga sada Ana ostaviti, želi da je po svaku cenu zadrži i laže svakog dana novim izmišljotinama. I obmanjuje ovu pomalo naivnu devojku da će se razvesti, evo samo što nisam za narednih 6 meseci, evo samo da dete krene u vrtić, evo samo da krene u predškolsku, samo da završi 1. razred, da zna da napiše tata i tome slično, i tako godina za godinom. Na kraju, kada bi ga ona pitala: kada planiraš, Vlado, da se razvedeš, a on bi rekao: pusti sada to, nemoj sada da mi siluješ mozak, izašli smo da se provedemo i nemoj mi postavljati više takva pitanja. Razvešću se u narednih 6 meseci sigurno. Ne budi više dosadna. I onda, sutra dan ujutru, kaže ovako: ovo ti je spisak šta možeš obući za izlazak u grad ove nedelje. Jer ne možeš kao neka fufa nositi majice i haljine sa prevelikim dekolteom. Ja to ne dozvoljavam. Ja te smatram za svoju buduću ženu, a moja buduća žena mora da bude cakum pakum i obučena onako kako ja to želim, a ne kada prođeš ulicom da pomisle da si, ne daj Bože, neka fufa. To su njegove reči i reči prijateljice Anine, koja nije htela naravno da kaže svoje ime za javnost, možda iz razumljivih razloga. Čak je imao i običaj da zahteva od Ane da kada ona ima neko porodično slavlje i sada kada se sprema za odlazak na isto, ona je morala da se slika iz svih mogućih uglova telefonom i da mu pošalje da on uradi cenzuru, da li je to po njegovom PS-u i po pravilu, kako bi stari ljudi rekli po JUS-u, da li ona pristojno izgleda ili ne, pa onda ako on odobri može, a ako ima neku zamerku, onda on kaže, kao što bi obično i rekao: mislim da je suknja previše kratka, moraš obući suknju ispod kolena i da nema razrez, naravno, dekolte ne sme da postoji, ne smeš biti napadno našminkana, jer često puta se dešavalo da roditelji više ne mogu da čekaju, dolazi znači vreme venčanja na koje su pozvani, sedaju u auto, ona ulazi u kola, kreću, onda počne da plače i kaže: molim vas, moramo da se vratimo, ne mogu ovako da budem obučena, mora da se presučem, da obučem nešto elegantnije. Jer je stigla poruka da to nije po Vladinom ukusu. Naravno, oni to nisu ni znali da ona dobija takve poruke i da je Vlada Vaška zapravo psihički maltretira i kontroliše svaki njen korak. On je čak napravio i spisak sa kim ona sme da se druži. I u tom spisku nije bila ni jedna njena drugarica iz škole. Zato jer je smatrao da će, družeći se sa
svojim drugaricama, doći do nekog poznanstva sa nekim mladićem i da će one urgirati na nju da se ona sprijatelji sa tim, recimo, dečkom i da počne novu vezu. On se zapravo plašio tih njenih drugarica iz škole i naravno drugova. I govorio je kako su sve one fukare i da one nisu za nju. I ako želi da bude s njim u vezi i da je on oženi, mora da se strogo ponaša onako kako on to želi. Jer neće da mu se niko smeje kada ode na sabor tamo kod spomenika krave i kada traje igranka da kažu ha, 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 Vladina žena ima prekratku haljinu. Nego, brate, kad ode tamo gdje se krave provode ispod spomenika, mora da bude ispoštovan na svaki način. Pa deo tog poštenja, kako je on govorio, zavisi i od ženinog ponašanja. I rekao je Ana, znači tako ili nikako. I ja ne znam šta je ovu devojku u stvari teralo, da li prevelika ljubav ili možda strah od Vlade, da ona jednom za svagda kaže dosta. I neću više živeti na ovaj način. I niko nije razumeo zašto ona u zadnjih nekoliko godina nije kontaktirala ni sa jednim svojim prijateljem koji je bio stvarno njen prijatelj ili rođak. To rade obično tako ti predatori, jer oni žele da izoluju svoju žrtvu, da ona ne bi imala kome da se poveri, niti od koga da primi savet. Već se zapravo mora družiti samo sa njegovim prijateljima i to u njegovom prisustvu. Ti njihovi izlasci kakvi su bili mogu samo da zamislim, ali obično se to samo svodilo na idi i dođi, da ne bi sada puno pojašnjavao, ali to je stvarno žalosno i tužno, jer Ana je zaista bila prelepa devojka. Naravno, godine su prolazile i jedna za drugim prošla je i druga decenija zabavljanja i laganja. Ali i Ana nije bila u pravu. Kako je mogla da veruje čoveku koji 20 godina s njom vara ženu, koja mu je na kraju krajeva i rodila to dugo željeno i očekivano dete? Bogu hvala. To dete sada u periodu tih njihovih priča i svađa oko toga hoćemo li se razvesti ili nećemo, hoćemo li se venčati ili nastavljamo zabavljanje do beskonačnosti, to dete, Bogu hvala, puni 10 godina i Ani je više došlo dovde. I najzad je smogla hrabrosti i snage da kaže: Vlado, ovako više ne ide. Ja ne želim više da živim na ovakav način i mi prekidamo ovu vezu. Doduše, za ovu vezu su svi znali u Paraćinu, ali je Ana verovala da će pronaći srodnu dušu i da će najzad imati partnera sa kojim će početi novi život i, hvala Bogu, zasnovati porodicu. Ali nije mogla ni da pretpostavi kakva je zapravo Vaška Krvopija bio u stvarnom svetu. Ona ga zapravo za ovih 20 godina nije ni upoznala. On je nju sve to vreme obmanjivao i lagao. I znači, kako leto izmiče kraju, avgust je mesec, Vlada sa porodicom odlazi na more. Preko prijatelja on poručuje Ani da se ona ipak dozove pameti i da kada se vrati s mora i sa letovanja, nastave svoju decenijsku, odnosno dvodecenijsku vezu. Naravno, Ana je dala negativan odgovor i Vlada, umesto da se posveti ženi i deci na moru, on sa mora zove Anu, ona se naravno ne javlja, onda on napravi selfie sa detetom i sa ženom i napiše: vidi kako se lepo provodimo, ja imam sve ono što sam želeo, ostvario sam se i kao čovek i kao otac, a ti se nisi ostvarila ni kao žena, ni kao majka, niti ćeš
ikada. Jadnice i bednice jedna. I to jadnice i bednice je jedino što malo podsjeća na religioznost kod ovog čoveka, ali to da ne komentarišem nikako, jer je ovaj čovek gubio svaku granicu i kontrolu u vređanju i omalovažavanju ove devojke. I on je smatrao da ako je on imućniji i bogatiji od nje, da ima prava da joj kaže da on 10 puta vredi više od nje, jer ima navodno puno para, da ona ništa ne vredi jer ne može sebi priuštiti ni more, a na kraju krajeva i zašto da ide na more, jer kako on njoj šalje u porukama, ti nemaš ni kučeta ni mačeta. Ona je sve ovo ignorisala. Nije mu odgovarala na ove uvrede i prozivke, naravno da je patila, ali je Vlada pobesneo. I tek posle njegovog povratka sa mora počinje pravi pakao za nesrećnu Anu. A zašto? Zato što počinje da je prati, da je tajno slika. Nije je on uvek slikao jer bi ga ona videla, to su radili neki njegovi ortaci i nazovimo ih prijateljima. Vlada je išao i dotle da je počeo da preti Ani kako će je prebiti kao mačku, kako će joj izlomiti ruke i noge, kako će joj odseći glavu. I pored tih pretnji uvek bi slao slike njenog kretanja. I ono dole pisalo je: evo viđena si s ovim, viđena si sa onim i mogu ti reći da se ponašaš kao pravi ološ. Naravno, Ana više ovo nije mogla da trpi i uvrede i pretnje je prijavila policiji. Policija je privela Vladu na razgovor i izrekli su mu meru zabrane prilaska Ani. Vlada je tek onda poludeo. Prolazili su meseci, on je smišljao kako da se osveti Ani. Sada je bio siguran da je ona već pronašla nekog emotivnog partnera. Ana je blistala u punom sjaju. Lepo se nosila, šminkala se kako je htela, počela je da se ponaša kao normalna žena, da izlazi sa društvom u kafiće, da popije piće sa nekim mladićem i neko je sve to raportirao Vladi. On je bio besan. Samo što nije eksplodirao od ljubomore i mržnje. Toliko je bio samoživ da je smatrao da ako ona ne živi s njim, nema pravo na život. Ovaj čovek kao da se nije zapitao, pa ja sam toj curi laganjem i ovom vezom koja je bila ispunjena lažnom ljubavlju sa moje strane oduzeo 20 godina života. Znate li vi šta je to na Balkanu? To je jedna od najtežih vremenskih kazni za ubistvo. Eto, toliko je ova devojka provela sa Vladom u vezi. Zapravo, to je bilo izdržavanje jedne višedecenijske kazne. 21 godinu je ona slušala laži ovog čoveka. To je čitav život, čitava mladost, zapravo najlepše godine mladosti. I Ana je rešila da stavi tačku na sve to. I prošla je ta 2021. godina, došla je nova godina, počinje 2022. u koju je Ana zakoračila sa ubeđenjem da se od ove godine za nju njen život menja iz temelja. I bila je sasvim sigurna u to da više nikad neće biti u vezi sa ovim čovekom. Sa Vladom koji je imao najspecifičniji nadimak u celom Paraćinu. Vaška. I ona je mislila da je i to previše za njega, jer zapravo on je, kako je najzad shvatila, zapravo bio gnjida. I ona je htela da se reši te gnjide i da nema nikakve više veze sa njim. Ali je sada i Vlada okrenuo drugi list, jer je shvatio da više onim provokacijama, pretnjama, a posle molbama da se pomire ništa ne postiže
Sada je prešao na drugi plan i počeo je da joj preti nekim drugim stvarima. Naime, Vlada je sebe smatrao za veoma modernog čoveka i da između ostalog zna dobro da koristi mobilni telefon i tehnologije koje su sada dostupne savremenom čoveku. I on je najverovatnije bez njenog znanja, najverovatnije snimao ponekad dok su imali odnos i to su snimci koje nisu za svačije oči i koje je on čuvao u nekom svom zaključanom folderu u svom telefonu. Kada je prešao na novi način ucene i pretnje, on je Ani rekao da će ove snimke koji nisu za svačije oči javno objaviti i da vidi ceo Paraćin i da će to biti njen kraj ako ne bude prihvatila da se s njim ponovo vidi i da oni porazgovaraju u 4 oka, jer kako je sam govorio, nema ona boljeg prijatelja niti čoveka od njega. Ana je sada bila uplašena, nije ovo prijavila policiji, ali je naravno zabrana prilaska njoj i dalje važila. I prolazili su meseci, došao je i 1. maj, Vlada je sa svojom suprugom proslavio 28 godina srećnog braka. Naravno, tu sreću i zadovoljstvo Vladina supruga i sam Vlada su podelili preko društvenih mreža sa svojim prijateljima. Bili su presrećni, bar po onome što se videlo u tim objavama. Vlada je poslao sve to i Ani. Rekao je, eto vidiš kako sam ja srećan, ja nastavljam život i dalje, ti se dozovi pameti, dođi da razgovaramo ozbiljno, ako ne želiš da one snimke objavim malte ne preko televizije. Ana je odlagala taj susret sa Vladom, mada je živela u strahu da on stvarno posjeduje neke snimke i da je bez njenog znanja nešto snimao. To sada je sasvim moguće sa ovim savremenim telefonima, nažalost, ali je to tako. I zato savjetujem svim ženama koje imaju odnos sa svojim emotivnim partnerom, a da nisu sigurne da će sa njim provesti čitav život, da ne ulaze u neka iskušenja nekakvih snimanja i da obavezno prilikom odnosa njihov telefon bude odložen na sigurnom mestu. Jer ne tako davno imali smo i afere u nekim državnim institucijama gde je devojka bila žrtva bivšeg mladića, odnosno bivšeg emotivnog partnera i na kraju su i jedan i drugi izgubili državni posao, a protiv njega je podneta krivična prijava. Jer takve stvari mogu da vam se obiju o glavu u svakom slučaju. Zato oprez i pamet u glavu. I šta se dešava? Došao je 12. maj, Ana je izašla sa društvom u grad. I njeno raspoloženje je pokvarila poruka koja je stigla od Vlade, koji je zahtevao da se te večeri nađu na starom mestu i da će joj on dati neke stvari koje će osloboditi nju od daljih nekih eventualnih problema i da treba ozbiljno da porazgovaraju o njenoj budućnosti. Zapravo kao da je nagoveštavao da želi da je oslobodi bilo kakvih obaveza o eventualnoj daljoj i budućoj vezi sa njim. Ana je nasela na ovu priču i rekla je da će doći u zakazano vreme na dogovoreno mesto. I sela je u svoj automobil i krenula je u pravcu sela Šavac. Na izlasku iz sela tamo joj je sačekao Vlada, koji je na to mesto došao svojim motorom. Isti je ostavio pored jednog drveta, seo je na mesto suvozača i otišli su zajedno do mesta koje se zove Spomenik Kravi. Kada su stigli kod Spomenika Kravi, na njeno pitanje gde su ti snimci i da joj pokaže
sve to iz telefona o čemu je pričao. Umesto telefona, Vlada je iz svog pojasa izvukao škorpion i ispalio je 2 hica u njeno srce, a onda ju je potom overio u glavu. Posle toga izlazi iz njenog automobila, pravi nekoliko koraka, stavlja pištolj na desnu stranu, znači glave, odnosno na desnu slepoočnicu i izvršava samoubistvo. Pada na isto mesto gde ga je sutra dan u 7 časova ujutru i video pecaroš Zoran Sibinović. Ovo je bila velika tragedija, ne samo za ove dve porodice, već i za čitav Paraćin, a bogami i ceo region, pa i Srbiju. Mnogi su zapravo za ovu tragediju i svog sujeverja okrivili i petak 13. kada je zločin izvršen i kada je otkriven. A bogami toga dana desili su se i još neki stravični događaji u Srbiji, o kojima ćemo nekom drugom prilikom pričati. Ana je posle obdukcije sahranjena na gradskom groblju u Paraćinu. Tamo je sahranjen i njen dugogodišnji ljubavnik Vlada. Ja ne znam zapravo kakav je tekst na njegovom epitafu, ako ga uopšte i ima, ali verujem da ga ima, jer vidim da je njegova udovica vrlo zabrinuta za njega i njegov posthumni ugled i javno je preko društvenih mreža tražila od svih prijatelja da je podrže, a i samog Vladu, i da mu oproste za sve ono što je uradio, a nije trebalo. A na Aninom epitafu trebalo bi da piše: ovaj moj život ne bih poželjela ni jednoj devojci. Svakoj bih rekla da se kloni oženjenih muškaraca. Zapravo, ove reči Ana je rekla svojoj prijateljici kao jednu skraćenu životnu ispovest. I ja smatram da je bila u pravu i da bi ove njene reči trebale biti poruka kao opomena svakoj curi na ovom svetu. Ja sada ne znam da li se vi slažete sa mnom, ali bez obzira i ako se slažete ili ne slažete, molim vas napišite u svojim komentarima vaše mišljenje o ovom događaju. A do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.